Što uslikat? Babi snimi. Pustit muziku? Ajde vozi. Ajde vozi, ajde da snimim, ajde. Znaš što ti vozi? Ajde. Oj, nemoj na mene, Almine, bre. Nemoj to klikat, pokvarit ćeš to previše. Ajde vozi, ajde. Idi samo, vozi, ajde. Idi dole. Idi dole, ajde. Hajde tamo na hodnik, hajde. Idi na hodnik, hajde. A ja i mama Hajde ti, hajde. Ajde vamo meni. Ajde vozi, gore. Ajde. Nemoj me zgazit, Almine. Ej. Ko to voza? Hoće da me zgazi s motorom. Napravio. Napravio. Nisam napravio. Napravi ba. A šta praviš, Almine? Ne pravim. Nemoj na mene. Aj meni ga.